Industrijsko poljoprivredni kombinat Cerov Mihalj je bio najveći proizvođač hrane u Jugoslaviji. Njegova velika vrednost i uspeh se zasnivala na reprocelinama. Dakle, fabrike su bile više u jednoj organizaciji, ali je bila zajednička planiranje, zajedničko upravljanje, zajednički transport, zajednička banka. Dakle, to je bio jedan od najvažnijih razloga zašto je on tako bio uspešan. Njegov uspeh je pre svega vezana i za društveni standard građana Zrenjanina. Dakle, on je delio na godišnjem nivou 300 stanova. Imao je preko 1000 stipendija na godišnjem nivou. Dakle, sve to su bili veliki uspesi i ono što je najvažnije, mislim, za današnje neshvatanje kapitalističkog sistema, to je pre svega da nije bila konkurencija među fabrikama. Zamislite, u toj organizaciji Cerov Mihalj postale su dve uljare i dve šećerane i one uopšte nisu bile konkurentne jedna drugoj, nego su zajednički izlazile na tržište. Koliko je to bila velika vrednost, govori da su delegacije iz Čikaga došla 90. godina da traži svu dokumentaciju da tako nešto namesti u Americi. Dakle, bio je priznat u celom svetu.